na uključenju. Govorimo sad o svjetskom kupu u streljaštvu u Južnoj Koreji. Naša današnja gošća tamo je osvojila zlatnu medalju na međunarodnom takmičenju, a osvojila je još jednu srebrnu medalju na drugom takmičenju. Da, ona je inače vlasnica svetskog rekorda u disciplini vazdušna puška. Gošća je jutra svetska i državna rekorderka Andreja Arsović. Dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro i stvarno nam je čast da si ovdje. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. I sve čestitke. Hvala. Kada smo se rukovali malo pre streli pre nego što smo počeli da razgovaramo, ti imaš nevjerovatno jak stisak. Dakle, i to je nešto što je veoma važno i ja pretpostavljam da tako jako i držiš oružje. Da, naravno, moram malo čvršće da se držim. Tako da je to jedan od taktika, da kažem. Da li je bilo teško doći do ovakvih rezultata ili nije? Ili se sve može, ako čovjek odluči, reši, vežba i uporedni, je li tako? Sad ću da vam kažem, ja se bavim 13 godina streljaštvom i od 2005. tačnije sam u reprezentaciji. Ako nešto volite, pošto je to moja najveća ljubav za sada, mislim, ovo je u stvari moj posao, sve se može. Radom i disciplinom možete sve da postignete, upornošću, tako da, kao što vidite, ujutru jako rano ustajem, kao što sam došla u vašu emisiju, tako da mi apsolutno ništa nije problem da bih postigla visoke rezultate. Sad, ovaj svetski rekord, to ili dođe nekad u karijeri ili ne. Postoje vrhunski sportisti koji nikad u životu ne osvoje svetski rekord, ali eto, ja sam imala tu sreću i čast. Ali fenomenalno zvuči. Dakle, čime god da se bavi čovjek u životu, kada kažete neko drži svetski rekord, neko je najbolji na svetu, to stvarno nekako ne može, verovatno, tvoje zadovoljstvo i tvoja satisfakcija, koliki si u stvari uspeh postigla, ne može ni da se zamisli. E sad, kako izgleda recimo tvoj dan? Kako se do toga dolazi? Koliko sati dnevno vežbaš? Koliko sati dnevno radiš, s obzirom da kažeš da je to i tvoj posao? Zavisi. U periodu od septembra do januara treniram nedeljno od otprilike 9-10 treninga. Ali u ovom periodu gde imamo sada takmičenje, pogotovo što mnogo putujemo, što idemo sa priprema na pripreme, sa takmičenja na takmičenja, to se neke taktičke stvari rade, mini pripreme, mini odmori koji samo treba da održavaju tu našu kondiciju. Šta je najvažnije u tvom sportu? Dakle, koja vrsta kondicije je bitna? Pretpostavljam da nije isto, da tebi nije potrebno trčanje, to ne radiš, je li tako? To ne radim, ali kondicija opšteg smisla, samo da ne idemo u teretanu, da, obična fizička kondicija. I to je nešto što nam je u stvari najvažnije. Moj dan izgleda tako što ujutru rano imam trening, počinjem svako jutro u 9, posle toga imam... Traje koliko otprilike? Sat i po do 3 sata. Sve zavisi koja je puška. I na treningu se radi šta? Prvo radimo zagrevanje za trening, pa onda imam zavisnosti od zadataka, koliki su nam zadaci, kakvi su nam, da li je to za rezultat, da li je to samo za kondiciju, na kvantitet da li se ide, tako da sve zavisi od perioda koji je... A zašto menjaš puške? Pa zato što pucam dve discipline, tačnije pucam vazdušnu disciplinu i malokalibarsku disciplinu, tako da vazdušna se puca na 10 metara u zatvorenim halama, a malokalibarska na 50 metara na otvorenim. Pretpostavljam da je teža malokalibarka, posebno ako bude recimo loše vreme, kao što je bilo i u Južnoj Koreji, mislim na vetar, i u Hrvatskoj. Da li se onda menja pristup? Dakle, kako se onda puca ako je vreme malo lošije? Ako je vreme lošije, onda morate da budete više koncentraniji u tom trenutku i morate da pazite na sve vremenske uslove u tom trenutku. Na vetar, na oblake, da li će da bude tamnije, svetlije, da li će da vas omete taj vetar, da li će brže da duva ili će kraće da pomerate u tom trenutku dioptera. Da, što je veoma teško predvideti, je li tako? Da. Apsolutno morate da pratite i da ste u svemu tome. U trenutku baš tu kako treba da uradite. Koliko je teško oružje kojim ti barataš? Tvoj sredstvo za rad? Vazdušna puška je teška 5,5 kg, a malokalibarska 6,5 kg. Toliko teško? Da. Pa dobro, to je dosta. E sad, ajdemo o pravilima da pričamo. Kako su promijenjena, na koji način su promijenjena pravila? Mi smo pročitali, dakle, pošto se uđe u finale, posle svakog kruga ispada ona takmičarka koja je imala najlošiji, u stvari, hitac. I ko tu ima nekako najviše? Slično je, ali nije baš tako. U finale ko uđe kreće se od nule. To je nama najveći problem trenutno, zato što pre smo mogli da imamo prednost od kruga 2, pa bismo taj rezultat ili teško stigli ili retko stigli. Međutim, sada svi krećemo od nule, apsolutno smo isti kad uđemo u finale. Posle 6. hitca se stvara jedan osnovni deo, posle 8. metka, tačnije, ispada prvi finalista. I sve tako posle 2. metka do 20. ostaje najbolji takmičar. Onda se eliminišu polako. Dobro, je to komplikovano sad? Nama trenutno jeste dok se ne naviknemo. Sve novo dok se ne naviknete je u stvari teže i komplikovano. Da, u stvari ceo život treniraš za jednu vrstu. Da, za nešto, sad ne totalno moramo i taktički da promenimo neke stvari. Sada spremaš se za?
Sada se spremam za svetski kup u Americi, tačnije 3. put ću učestvovati na tom svetskom kupu u Americi. 2010. sam osvojila bronzanu medalju, a 2011. sam tamo osvojila kvotu za olimpijadu, pa se nadam da će biti i treća sreća. Biće, mi ti želimo tu sreću, hvala ti puno što se govorila. Hvala ti na gostovanju i sve čestitke. Nekako treba bude ponosna zemlja da ima ljude kao što si ti. Hvala. Stroge mere